Zažmuri i pusti da te nose osjećanja. Osjećaj je iskren samo onda kad razumeš. Kad se smeješ, kad sanjaš i kad gledaš dečijim očima, kad plačeš i plačeš od radosti, kada si voljen i kad bezgranično voliš, tek tada istinski veruješ da su čuda moguća. U jednom momentu se desilo veliko čudo. Kada sam ja prvi put ušla u prostor kuće u Pazovi, koju nam je Igor Bakić poklonio, zapravo nisam mogla da verujem da se to stvarno dešava. Čuda na zemlji mogu da stvaraju ljudi ako imaju svest i da rade zajedno na tome i onda su čuda moguća. Da ima više ljudi koji razmišljaju o drugim ljudima kojima je potrebno pomoć, svima bi nam bilo bolje. Jer ima mnogo ljudi koji imaju previše i oni misle da im treba još više i još više. Svi mi spavamo u jednom krevetu, jedemo iz jednog tanjira, tako da nema svrhe juriti, ne znam šta, i ne pomoći nekome kome je pomoć potrebna. Znači, ako ti imaš svijest da trebaš da pomogneš, ako imaš dva, a treba ti samo jedan, što sad ti da držiš ta dva, šta će ti? Ja sam Milica Miliković, imam 10. godinu, volim da igram košarku, volim da crtam i da pišem u boravku. Imam drugare, moga druga Dušana, Ivu Mijačević. Imam onu visku jelenu što divlja. Volim da kuvam. Volim da kuvam pilav, volim da pravim sutlijaž, griz, puding, palačinke. Volim da pravim stanjstavom u koh. I volim da pravim i puding i kolač sa borovnicama. Kuća je ogromna, prostrana je, ima nekoliko nivoa, ima veliko, ogromno dvorište koje seže skroz u dubinu do nekih tamo zelenog drveća. I kada sam razmišljala o tome, videla sam male kućice u kojima naša deca borave i spavaju na jednoj strani. Na drugoj strani sam videla prostor u kome deca vežbaju, rade jogu ili igraju balet. Vidim veliku spoljnu kuhinju u kojoj pravimo džem i ajvar zajedno sa našim prijateljima i vidim našu decu koje učestvuju u svim mogućim aktivnostima. Moram da budem trešnja. Ja sam. Jesi. Jesi služila kola, služila? Jesi, služila si kola. Sad tamo, šest mali. Divka. Super! Ovo je, mislim, stvarno jedan, evo, ja sam se sad malo izbudila, jedan izuzetan gest tog darodavca i ja uopšte ne sumnjam da će se skupiti sredstva i da će uspeti taj objekat da zaživi, ali to je jedan objekat, a sadržaja je jako puno koji u njemu treba da budu. Vama treba i dnevni boravak, vama treba i radno-okupacijani centar gde će deca koja su sposobnija dolaziti par sati dnevno ili par dana nedeljno da nešto rade što vole, što mogu, što umeju, što će ih zadovoljiti, što će im osmisliti njihov život. Potrebne su i povremen i privremen smeštaj, da mladi roditelji kad odu na službeno putovanje, stariji u bolnicu, na neko slavlje, da vi možete noć dve da ostavite negde dete. Ko uđe, ko provede neko vreme, ko se ponovo vrati, ponovo ga sretneš posle i 5 dana i 5 godina, da on kaže da se tu razvila jedna energija doma. Doma, domaćinstva, prijateljstva, smeha, razonode, negde kao sigurno mesto u kome možeš da plačeš. Vrlo često nas ohrabruju, nemoj da plačeš, to će sve da prođe. Mi znamo da to ne može da prođe. Problemi naše dece i njihov zdravstven status i sve ostalo je, da kažem, vrlo često i neizlečivo. To jest da puknemo prstom i da to sve nestane. Ne može da nestane,
ali ono što mi možemo da damo našoj deci je da im damo kvalitet života kakav su rođenjem i začećem zaslužili i ono što možemo da uradimo za sebe jeste da osvojimo ponovo dostojanstvo koje smo izgubili time što smo eto dobili decu i dobili taj krst koji nosimo i koji smo dobili od društva, a i sami smo sebi nekako nametnuli tu neku autostigmu i samosažaljenje. Od podrške smo imali ličnog pratioca i to je to. I meni je ta usluga bila stvarno velika promjena u životu nabolje za celu porodicu, za Tamaru posebno. A sad vidim da je i velika stvar što smo imali priliku da idemo u školu. Sad iz ovog ugla se ispostavilo da je škola u stvari isto jedna vrsta usluge, pošto se posle te škole ništa ne dešava. Ja mislim da mi uopšte kao društvo nemamo napismeno bilo kakvu strategiju za osobe sa smetnjama u razvoju kad napune 18 godina. Zašto je to tako, ja stvarno ne znam. Nije to sad da se dešava s nama, znači to je kao sad praks da sa 18 godina se dete isključi iz sistema i mi sad trenutno od usluge jedino što imamo da je ona već 2 godine na listi čekanja za dnevne boravke koji su prepunjeni i eto, to je to. Ona je završila srednju školu malo kasnije jer su joj srećem još osnovno i su ih spustili malo u niže razrede da bi ostali duže. Sve nam je to mnogo značilo, ali mi smo, znači, sa završetkom srednje škole prepušteni sami sebi. Oni zahtevaju celodnevni nadzor i brigu. Jedini spas za nas, i to ogroman, je udruženje u kome smo već godinama, evo Ruka, koje organizuje radionice, gde mi vodimo i gde provodi po pola dana, što nam omogućuje i da oboje radimo. To je za nju višestruko blagotvorno, jer kao prvo provodi vreme sa svojim drugarima, je tamo srećna. Znači, radi ono što voli i druži se, i crta, i igra košarku. Sa Nikola Mazenićem. Tako je. Ono čemu se nadamo, da ćemo kuću koju smo dobili u donaciji da je uspemo da renoviramo i omogućimo bude njima pristupačna i da mogu da je koriste. Inkluzivni centar je jedan susret zapravo i društveno odgovornih kompanija i roditelja, negovatelja dece i mladih osoba sa invaliditetom, sa intelektualnim teškoćima, autizmom ili tjelesnim invaliditetom. I onda ćemo svi imati priliku da se susretnemo jedni sa drugima i na taj način i učimo i razvijamo svoje kompetencije i svoje veštine, svoju decu zbrinjavamo na jedan poseban način, a činimo dobro i za celu zajednicu jer pokazujemo svetu koliko je moguće i kolika je zaista snaga kada se skupe ljudi dobronamerni na jednom mestu. Kažu da samo deca veruju u čuda, jer ona nisu upoznala naš svet, svet odraslih. Dobri ljudi ne gledaju na svet kao na čudno mesto, već čine čuda u tom svetu. Dobri ljudi su napravili prvi korak. I da bi ova kuća postala dom, potrebno je da svi zajedno napravimo sledeći, da obezbedimo deci život kakav zaslužuju. Kad me neko pita za to kako ste to dali, ja kažem ti si srećan što si imao priliku uopšte da nekome pomogneš i da daš.